Učenici i profesori Ekonomsko-ugostiteljske škole Slobodan Minić danas su obeležili dan škole. Povodom toga dobili su značajnu donaciju od Udruženja ugostitelja opštine Aranđelovac i kompanije Trio, rekla nam je direktorka škole Zorica Ćiraković. Prethodnu godinu obeležili su uspesi naših đaka i profesora i ponos koji imamo zbog toga. I ne samo prethodnu, nego i sve prethodne godine. Ova škola inače postoji od 1961. godine i nastala je zbog potreba privrede. U tom trendu nastavljamo i dalje. Sarađujemo sa svim organizacijama, institucijama na lokalnom i državnom nivou i naravno sa opštinskim rukovodstvom i ministarstvom prosvete u cilju unapređivanja kadrova koji su neophodni našem gradu i regionu. Zbog toga su nam danas brojni gosti tu, predstavnici opštine, turističke organizacije, zatim predstavnici udruženja ugostitelja i predstavnica poslastičarske kuće, 1001 torta je sa nama, i oni će isto govoriti nešto o školi kao njeni bivši đaci. Naravno, oni su izabrali svog predstavnika koji će predstavljati udruženje ugostitelja i ja želim vama da se zahvalim što ste i vi došli da podržite rad naše škole, jer imamo i sa vašom televizijom izuzetnu saradnju dugi niz godina. Kako ćete proslaviti ovaj dan? Ovaj dan proslavljamo kao i svake godine, a to je dan otvorenih vrata i naravno naši učenici će predstavljati sve ono što u školi rade sa svojim profesorima u oblasti ugostiteljstva i ekonomije, a učenici osnovnih škola dolaze da posete našu školu, da vidite učeničke radove i da naravno kažu nešto o tome svojim roditeljima kad odu kući. Nevena Irić, zamenica predsednika opštine Aranđelovac, je takođe ovde u ekonomskoj školi, a i nekadašnje đakove škole. Želim da čestitam ovaj dan škole, ekonomsko-ugostiteljskoj, mojoj školi. Ja sam, mogu da kažem da jesam ponosna na ovu školu, to je bio zaista jedan lep period za mene. Ova škola je uvek težila dugi niz godina, znači da izlazi u susret učenicima, opštini, da iz nje izlaze dobri, kvalitetni đaci. Naravno, jako je važno da učenik kasnije ume da primeni ono što je naučio u školi, da ume da primeni iskustva, znanja i veštine u svom privatnom životu i u praksi i na poslu. Vrlo je važno da misli, da ume da razmišlja, nije toliko koliko je važno znači da nauči, vrlo je važno da misli. To je ono na čemu su radili profesori ove škole, tako da mogu iz iskustva da posvedočim tome. To je ono čime se ova škola bavi i, eto, opet kažem, ponosna sam na nju. Iz ove škole je izašao jako veliki broj učenika koji je postigao mnogo toga. Naravno, šta znači postići mnogo toga? To je već neka lična percepcija. Za nekoga je važno da bude dobar kuvar ili konobar. To je prvenstveno razlog zbog čega ovi đaci upisuju školu, ali nekome je jako važno da kasnije bude uspešan poslovni administrator, turistički vodič ili da kasnije napreduje, da ide na neke više sfere. Naravno, mnogo njih upisuje različite vrste fakulteta iz različitih oblasti, tako da prosto ima nas svude. Nije znači to samo strogo ugostiteljska škola. Moram da kažem da imamo jednu ideju, to je razmena učenika, to je nešto o čemu bih tek razgovarala sa direktorkom škole. Razmena učenika sa jednom francuskom opštinom, to je nešto na čemu ja lično, eto tako sam nešto došla do nekih ideja, ali ćemo tek da vidimo u planu je ta razmena učenika, vidjet ćemo kako će to funkcionisati, na koje načine. To je jedna jako lepa stvar. Vrlo je važno da ako se već neko školuje za neke određene vrste posla, da može da nauči kako se taj posao radi i ovde, ali i negde u inostranstvu, u nekoj drugoj opštini. I Nenad Bojić, sadašnji predsednik Udruženja omladina Aranđelovca, je nekadašnji đak Ekonomsko-ugostiteljske škole Slobodan Minić. Upravo tako,
i meni je veliko zadovoljstvo što sam danas ovde. Želeo bih da čestitam svim učenicima kao i celom kolektivu Ekonomsko-ugostiteljske škole Dan škole i nadam se da će naše udruženje koje ima uspešnu saradnju sa Ekonomsko-ugostiteljskom školom to nastaviti u budućnosti. Ja moram da napomenem da smo mi na šetnji podrške osobama sa invaliditetom koju organizujemo već tradicionalno drugu godinu za redom, pokrenuli jednu inicijativu i jednu kampanju koja se zove Bez barijera, uz pomoć koje kampanje u saradnji sa kompanijom Mozart Bet ćemo obezbediti rampu za invalide za ekonomsku ugostiteljsku školu. Cilj ove kampanje nije da stane upravo tu, nego već i da se za sve škole na teritoriji naše opštine obezbede rampe. Predsednik Udruženja ugostitelja Aranđelovačke opštine, Goran Novović, naravno ima izuzetno dobru saradnju sa Ekonomsko-ugostiteljskom školom Slobodan Minić. Kao prvo da čestitam kolektivu Ekonomsko-ugostiteljske škole Dan škole. Udruženje ugostitelja je prepoznalo ovu školu kao strateškog partnera, naime, kakva je trenutno situacija, nedostatak kadrova i u svim segmentima, tako se dešava i kod nas. I sa druge strane, veliki broj ugostitelja su bivši đaci ove škole i čestite mi njima Dan škole ujedno. Prepoznali smo i krenuli u saradnju sa ugostiteljskom školom. Naime, udruženje ugostitelja u prvom momentu za ovaj Dan škole donelo jednu donaciju koju ćete kasnije videti iz sopstvenih sredstava. Vlasnik firme gde smo to kupili, to je firma Trio, voleo bi da je pomenem ovog puta, jer su se i oni priključili donaciji sa jednom mikrotalasnom pećnicom i ovim putem pozivam sve preduzetnike i sve bivše đake ove škole da shodno svojim mogućnostima i sredstavima doniraju nešto da bismo opremili da kažem te učionice, odnosno sredstva za rad obezbedimo koja će tamo obezbediti neke ozbiljne kadrove, kvalitetne kadrove u nekom narednom periodu. Da li učenici ove škole dolaze na praksu kod vas? Pa ima gostitelja koji su krenuli, naime opet u toj nekoj saradnji dogovorili smo se da ove godine pokušamo preko ministarstva da se otvori hotelijersko-restoraterski smer, da bi bilo četvorogodišnje obrazovanje, izvinjam se, i shodno tome đaci imaju posle mogućnost da nastave svoje školovanje. Naime, do sad smo imali smerove koji su imali tri razreda i onda su limitirani u nekom daljem školovanju. I mislim da će to dosta doprineti da se mnogo kvalitetnije dece upiše i samim tim i bit ćemo u bolje situaciji. Naime, imamo tu sad jednu ozbiljnu investiciju hotela koji se otvara za nekoliko godina i nadam se da nećemo zakasniti sa izbacivanjem tih kadrova. I trenutno jedan od plaćenijih poslova u tim nekim zanatskim obrazovanjima četvorogodišnjim je smer kuvara, gde se jako, jako dobro plaća u poslednje vreme, kako i kod nas, tako u nekim turističkim destinacijama, a već u zapadu i u Evropi da ne govorimo. Normalno, konobar je opet to nešto što je nama interesantno, isto jako dobro plaćen posao koji kroz određene bakšiše i tako dalje može da se ozbiljno zaradi i da se normalno žive. Sanja Prodanović je predsednik stručnog veća ugostiteljske struke u Ekonomsko-ugostiteljskoj školi Slobodan Minić i naravno predaje i radi sa učenicima ugostiteljske struke. Recite mi koliko vam znači ova donacija? Znači nam dosta, mi imamo odličnu saradnju sa Udruženjem ugostitelja Aranđelovca. Ta saradnja je uspostavljena od prošle godine, trajala je tokom cele godine, imamo jako puno donacija i drugih donacija, sem mojih poklona za Dan škole. Nadamo se da ćemo saradnju nastaviti na obostrano zadovoljstvo, radimo na tome, imamo i neke druge planove i veće planove što se tiče naših učenika i škole. Ognjen Stanojević je učenik prve godine Ekonomsko-ugostiteljske škole. Koji smer? Posla stičarstvo. Kako ti se čini i šta si sve naučio do sada? Pa, ovo je baš lep smer i ima svašta se nauči lepo i profesor je odličan i svi se super družimo i baš nam je lepo. Tradicionalno povodom Dana škole učenicima i profesorima koji su postigli izuzetne rezultate u van nastavnim aktivnostima dodeljene su knjige. Zahvalnice su dobili saradnici, predstavnici udruženja ugostitelja, turističke organizacije, skupštine opštine i medija.